Danasnju trening utakmicu protiv Dubočici iz Leskovca stručni štab radničkog je iskoristio da pruži priliku u praktično drugoj postavi futbolerima koji su u prethodnim utakmicama imali manju minutažu. Šef stručnog štaba Dejan Čelar meč je gledao sa tribina, a ekipu vodio njegov pomoćnik Milan Ćirić. Gosti su pobedili sa 2-1. Oba gola za Dubočicu postigo je igrač zvučnog imena i prezimena, Dule Savić iz kaznenih udaraca. Jedini gol za Bele postigo je Mirković. Treba istaći da smo od rezervista radničkog očekivali više, da grizu i nametnu se treneru Čelaru. Nije tako bilo. Ipak Milan Čirić nije nezadovoljan. Slažem se sa vama, ali ne vidim a, ovaj, nikakvu krivicu u, u porazu danas a, u, u odnosu na to kako smo igru poželjeli. Mislim da rezultat ne oslikava pravu situaciju na terenu. A, možda je to plod naše nepažnje i nekih individualnih grešaka na kojima moramo da da radimo i da popravimo u narednom periodu ali mislim da taj cilj koji smo zacrtali danas na za za ovu utakmicu mislim da su momci svakako odlično odradili ide je bila da oni koji manje igraju pokažu šta mogu. Pa vidite ovako, cilj, naš cilj je bio da svakom igraču pružimo, uh, podjedna, uh, svakom igraču pružimo uh, dosta šanse i podjednake šanse da mogu da pokažu kvalitet koji posjeduju i da mi na osnovu toga odredimo najbolji tim koji će da izađe 29. protiv grafičara i da iznese ovu sezonu do, do kraja. Naravno, nama su svi igrači bitni i ne, gledam na to, ne gledamo na to mi istručnog štaba ko igra u prvoj, ko u drugoj postavi. Znati sami da je prvenstvo jako dugo i da nam treba veliki fond igrača i oko rotacije i oko kartona, ne daj Bože povreda, tako da sutra će neko od ovih momaka i da počne u takmicu ili da uđe sa klupe. Naravno, težimo ka tome da svi budu u optimalnoj formi i da svako u svakom momentu da svoj maksimum. Poslednju proveru pred nastavak prvenstva radnički ima u subotu u Pirotu protiv Jagodine. Prolećni deo prvenstva Prve Lige Srbije počinje 29. februara, a Beli u prvom kolu dočekuju u Pirotu ekipu grafičara.